поддержки этих самолетов было то, что когда мы их начали модернизировать, не все для того, чтобы господин министр вам заслуживать. Сейчас я буду дарить министру. U stvari ja sam došao ovdje da radim probne letove, a pored probnih letova i pratim svo vrijeme što se radi na avionima. Radim zajedno sa ukrajinskim kolegama, izvršavamo probne letove. Nakon svakog probnog leta naravno da ima grešaka na avionu, greške se uklanjaju i ide se ponovo dok avion neće biti potpuno ready, avion neće ići u Hrvatsku. Zadaća hrvatskog nadzornog tima koji boravi ovdje neprekidno u Ukrajini je osigurati provedbu ugovora sukladno njegovim odredbama, a na taj način osigurati kvalitetu zrakoplova koja će zadovoljiti naše potrebe u narednih 10 godina, koliko je međuremontni resurs ovih aviona. Старый